Nepoznate osobe su sinoć iz vatrenog oružja pucale u blizini školskog dvorišta osnovne škole Ugljare u Ugljaru. To se desilo sinoć posle 10 sati, inače je pucano iz automobila u pokretu i na sreću nije bilo povređenih. Ovo nije prvi put da se oko nešto dešava. Mislim, pucanje iz pištolja. Imali smo isto pisanje ovde iza. Pisali su razne grafite. Mislim da je ovo toliko počelo da bude učestalo, da se stvarno više, sve više, više i ljudi, i roditelji, pogotovo deca, zaplašila i ne znamo, najgora stvar što ne znamo, izlazi iz ovoga koji je. Nažalost, po nas koji smo ostali ovde da živimo sa porodicom na Kosovu i Metohiji, situacija sve gore i gore. Ja sam lično čula, naravno da postoji strah. Jutros moje dete nije htjela da dođe u školu. Koliko se uplašio. Strah postoji i kod roditelja i kod učenika. I ja se nadam da će bilo ko iz policije da reaguje i da na kraju krajeva bude jedna policijska ekipa redovno tu, da li je to za vreme nastave, posle nastave, kako se ovo stvarno ne bi više dešavalo. Kosovska policija nakon što je dobila prijavu, izašla je na lice mesta, izvršila uviđaj, istraga je u toku. Pronađene su dve čaure, s obzirom da su ove koji su bili žrtva rekli da su tri puta pucano, dve čaure su pronađene, skinute su neke kamere sa obližnjih objekata i nastavit ćemo istragu i nadamo se da ćemo da dođemo do počinioca. Predsjednica opštine Gračanica, profesorka doktorka Ljiljana Šubarić, osudila je ovaj vandalski čin i očekuje da se što pre pronađu počinioci. Ono što je u ovom trenutku najvažnije jeste da nema povređenih, i to je jako bitno i nadam se da će istraga biti uspešna, da se počinioci pronađu i adekvatno kazne. A moja molba je sugrađanima da na mir, pozivam ih na mir, da se suzdrže, a međunarodnu zajednicu pozivam da reaguje, da neko dođe iz čista mira ispali hice, bilo u vazduh ili u pravcu deca, mi ne znamo koja je bila namera. To ne daje zastrašivanje i ja mislim da je to jedan vandalski čin i nešto što ne može da se oprosti. Selo Ugljare, nadomak Gračanice, je većinski srpsko mesto. Danas živi oko 1000 preostalih Srba.